da pazite diću, dete ima samo 4 meseca. Ti se sve u redu. Učaj preć, baš je prosto da smo nesposobni, a ti sam znaš da mi nismo nesposobni. Hajde da uspavamo u ovom sletu, be. Moram da ima neki način. Čekaj, ili ima nešto da ga smirimo, neka super? Pa bro, vino, vino. I ovde vino, i ovde vino, sve živo vino. Samo bi da se loše da se smirimo. Čekaj, ovde. Za pun ovde, kako se... Čekaj, čekaj! Bogato se jevalo ove godine, a? O, pa jeste, brat, pa za to i jeste napravio dete. Pa vidim da ih nije koristio kada je pa. Čekaj, ostavi tu debilu, jedan mi smo malo lati. Mi smo pre malo lati, znaš, onaj, Alex iz 8.4 i jebo za Milić iz 8. Ne zanim! 14 godina! Ne zanim! Čekaj, bre, imamo sad bitnije stvari od toga, šta ćemo s ovom jebenom bebom? Čekaj, imam ideju. Šut mi se! Čekaj, bre, me mučino, jedan je sardirana. Šta ću sad? Joj, brate, ajmo smo uništili ono što najviše voli i bebu smo raspravili. Brate, razbio si vino, raspavio si dete, šta šta de... Brate, nisam da prdnu ovaj krizni situaciju. Nisam prdo sad ti, bre, ja da prdnu, si ti prdo. Ne, bre, stani ti. Pa nisam ni ja. Ček, ček. On je rekao da mi ne diramo ništa ako se ovo desi. Znači, brate moj... Vidimo se, brate. Pa ne, rekao je da ne izlazimo oko sobe. Brate, ovde ne mogu da idemo. Nemoj, ne možemo da izlazimo. I živi, gdje ćemo, moramo da idemo. Jebo si mu kevu popu, si susao. Moramo, ne možemo da izlazimo, brate. Dobri, sad je malo zasu. Konačno malo mira. Tiraš. Tiraš. Oj, brate, šta da igram više? Ćuti to, brate. Jel to... Stefan? Možda i Zorica. Pa sve jedno koje moramo se vratiti u sobu. Čekaj bre, te ti imaš jedan. Ja! Meni diča, bre! Koji diča? Tako mu se zove sin. Aaaa, vam brat. Od te sad? Pa čekaj, zar ne bi trebalo da u krevecu? Pa nije u krevecu, gdje mi rekao da ne diča. Diča nije u krevecu. Gde? Pa... Te čovani prvi! Čale, vidi, on se usao i zato smrdi soba. Pa smurlije da izađe u loštvo. Pa rekao sam vam bre da ga pazite kad su sredbe i ne izlazite iz sobe. A ti ću rekao si da ne radimo ništa jebote. Pa nismo mi krivi što se usao. Ne, njevo je kašicu od bunde, od toga su uvek u sere. Zar da niste rekao da ne izlazite iz sobe kad su sere? Pa došla je dvoj Zorica, dvoja svrlenka, pa ga je uzela. Jeste, jeste svrlenko. Zorica bi mi javila da je uzela diću. Kažite mi, ne, diće, gde je sad? Ne znamo, mi smo tiši, videli smo da smrdi, pa smo tiši, ne znamo. Da, može tiši da promeni Pelene. Da meni je Pelene kad ima samo 4 meseca. Pa ne znam, teču, možda si ga ti naučio. Pa kako ja da ga učim, čovječ? Morate da mi kažete gde je dića, odmah, zori se će da padu nesvijest ako sad za dne je dića. Ti ćeš mi se penješ gore, rekao sam ti da se ne penješ gore, gde ćeš ustre gore, bre! Postavim, hlesi!